Jao, kako sam se lepo naspavao u ovom mrti pericu bićevom dubu. Našao sam neki krevet, pa sam legao, pa sam našao neku krofnicu kod njega u ustima, pa sam stavio kod glave. Tako sam se naspavao. Stani da ti kažem, sanjao sam grozan san. A dobro, a čekaj, stani da ti kažem, sanjao sam da će Mrzi Perizubić da opere zube. A šta ako to nije bio san, šta ako stvarno opere zube i počne zdravo da se hrani, šta ćemo onda da jedemo, a? Pa ne tako nešto ne mogu i da pomislim. Da bi si počeo da jede voće. A zamisli da počne da jede povrće i voće. A zamisli da počne da jede voće, povrće i da pije mleko. A zamisli voće, povrće, a pije mleko i jede onu zdravu hranu od koje nam je muka. I puj. Izuzetno voli svak. Ja ne volim bljak, izuzetno voli svak. Ja ne volim bljak, bljak, bljak. Pijem mleko, jedem zdravo sve. Bljak, šta to pričaš bre? Perem zube svaki dan. Bljak, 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 jesi normalan? Kad vidim žarka, reku brak. Vidim nešto zdravo kraj. U stomaku mi se prevrne. I zato baš me trike za zdravo sve. Bljak, bljak, bljak i prevrne. Baš me trike šta voli svak. Ja ne volim bljak, bljak, bljak. Dobro, sada je došlo vreme da radimo, kopamo, bušimo, radimo. Ajmo, radimo, kopamo, bušimo, idemo. Ajmo, radimo, kopamo, bušimo, idemo! Ko je to rekao? Nisam ja. Ti se rekao? Ne. Jes, ne. Dobro, ajmo, radimo, kopamo, bušimo, idemo. Ja nisam. Nisam ja kad kažem nisam. Dobro, radimo, kopamo. Izgleda da moj san postaje java. Java? Au, sad će da opere zube. Zube? Dolazi četkica i pasta. Pasta? A ja ne znam da pliva. Čekaj, spasi me. Pusti me! Nema četkice. Nema četkice, gdje ste vi vidjeli četkice? Nema četkice.